Očekujemo te momke. Očekujemo ih. Još malo pa će da izađu iza krivine, iza zavoja. Evo ga, prvi koji prolazi krivinu je Ahmed Šahman. Evo ga Mirza Piljuh. Jao, kakav sudar sada na krivini. Jao, šta je ovo bilo, ljudi moji. I evo ga, kakav drift na kraju. I to je ta završnica. To je ta završnica. Šute publikume! Kali će se prvi spustit? Ajmo Mirna Želo, zvani! Zvani, zvani! Zvani li bumeracku! Evo ga, Ahmed Šahman se spušta! Evo ga, evo ga, sad će Irnaš Đelo zvani! Zvani Zehra, spušta se Zehro! Evo ga Zehro! Evo ga se usra u gaće, evo ga! Au! Evo ga Mirza ide zadnji! Za Guinnessov rekord! Šuti dok te karam! Evo ga! Došao je Mašice zvani Mirza! Nije, Mašice su Irko! Ahmed! Zehra! I ovi je Libu Meracku! Evo ga, krenuo je! Evo ga, Ahmed krenuo je! Jes ga iznijelo. Evo ga, Irko vam tura u turalićima naturalno bez prestanka. A što je turo, turo. Evo ga Mirza, niz Kruštići uz Kruštići, na vrh Kruštića. Au! Oj, šta se Mirza razbi, moramo to definitivno snimiti. Evo ga, definitivno snimam samo Mirzu. Eno, neka im suje mater doli redi reda. Evo ga Mirza ide zadnji. A dragi gledalci, ja sam vam snimatelj uz Kruštića. Gotovo je to.